Vi ste zapravo najbolja možda vest koja se ovih dana pročula, jer ono što je važno jeste da smo mi prvaci, šampioni, ali mnogo važnije što ste vi nagoveštaj jedne druge moderne Srbije koja vaše znanje sutra treba da ugradi u svakodnevicu našeg privrednog života i verujem, čini mi se da se to i negde istakli, potpuno je nebitno da li ste vi prvi, drugi, peti, mnogo je važnije da vi budete šampioni jednog drugog privrednog transformisanja našeg društva. Sa vama dobijamo ono što je inovacija, ono što je što su razvojni sektori u kompanijama, ono što su nove tehnologije i zaista na ovaj način želim da kažem da ste posijali jedno drugo seme optimizma koje nije samo ohrabrenje za nastavnu naučnu delatnost, nego i za naš ukupan kvalitet života u godinama koje dolaze. Neko će reći robotika sigurno rešava mnogo toga, ja ću reći ide u susret demografskim problemima jer bit će nas manje, a nauka treba da pomogne tamo gde može da zameni čoveka, negde je to veštačka inteligencija, negde je to sve ono što sublimira i brojne naučne discipline i mehatroniku, i informatiku. Dakle, sve u svemu, ja bih rekao da idemo u susret jedne humanizacije, dakle da poštedimo čoveka tamo gde nije potrebno ili na kraju gde je možda potrebnije da bude upravo na tim poslovima. Čestitke, želim da još jednom izrazim naravno u jednom malom sentimentu i mislim da vam ova torta pripada. Neka to bude naravno samo ono što je lično između mene i vas i mojih poštovanih koleginica. Ako se ne varam, tu je uvažena podsekretarka Katarina Kovačev i pomoćnica Nela Milišić, čiji također sin studira na Fakultetu tehničkih nauka, tako da sam ja okružen tim malo sentimentima, ali zaista svakome od nas je bila velika čast kada smo saznali da ste u jednoj velikoj, oštroj konkurenciji proneli lep glas o našem gradu, našem fakultetu i eto u godinama kada obeležavate 62 godine postojanja, gde jedan vrlo impozantan fakultet sa 16.250 studenata predstavljate, vi ste zaista nešto što zaslužuje i ovu vrstu promocije, zato hvala i medijima koji su uz vas i koji promovišu vaš nesporan kvalitet. Hvala vam od srca i želim vam puno uspeha u godinama koje dolaze.